I pozdrav svima ljudovi, mislim ljudi, danas, što ste možda želeli, neko od vas je želao, ali, da snimamo... Nije plek, ne, ne. Nije. Ja sam u kreativu, a on je u survivalu, hoćeš da dokažem? Ajde. Dokaži. Eto. Tako da neću budem toliko zao u ovoj epizodi. Ovo je više, ostajte se na drugu, kada je došli. Ovo je znači, bit ću, kao što sam rekao, bit ću dobar, neću budem zao. Tako da... A sljedeći put kad bude poštivali, ja ću dao. Neće se da mišim ti dobu s Mihajlom. Znaš zašto, stavit ću ga u bedrock. U bedrock? Ja. Znam gdje je bedok. A ne znaš kako da me totalno zatvoriš. A dobro, to nije sad bitno. He? Jel ima neka zapoved koja ti treba da ti uradi sad? Da, ne bi našao što. Ha? Da. Šta ti treba? Da. Mi treba možda kuća. Daj mi nešto, ne, ništa vidi. Sve to baš sam lijepo vidi. Dobro. Da bude nama drug daću. Evo, jedna. Druga. Treća. I... Četvrta. Pajo, zaboravio si lopatu. Ne možeš. Ali neću budem zao u ovoj epizodi. Neću dio sebi, sam se ćete zakopati badoku. U sljedećoj. Bolje ti je na moj. A ne znaš kako? Totalno, da me zarobiš. Najkak se pali. Pa ja, znaš da sam ja u kreativu, nemoj da te opalim. Sa netherite-om. Opalim. Nema netherite-om. Oj, meni ti netherite, pa da ti dao neke. Gledaj. Šta će, pa dobro ti je i to, znaš. E, mogu neke stvari. Pa šta hoćeš, pa reći? Pa kode? Pa koji? Pivo koje. Drvo. Evo ti, ovo. A evo ti i... Jasno. Evo ti pa pravi sam kuću, znaš. Jel da ti ja posle napravim? Jao. Ne, ja. Ne. Ugo je ovo, ja ću trebati dati hrane posle sam. Okej, ja sam ovdje dron i ja ga pratim da vidim šta radi, ali neće ništa da mu radim. Šta radiš? Pa šta kopaš? E, našto se, Mihao, puđi me i boći te kažete. Evo, moj drug se vratio sa čokoladom. Nego ljudi, kao što sam rekao, na 150 subscribera otkrivam svoj pravi glas, tako da, molim vas, subajte, zato što... Kao što sam rekao, na 150 subscribera otkrivam glas, tako da subajte se da što pre dođemo ako hoćete što pre da otkrijem, jel tako, a? Da, moj. Tvoj neću da otkrijem. Da, moj ću na 1000. Tvoj ću na 200. Svo. Okej. Okay. Jel ti dosad ovako? Šta radi? E, ode ja, vraćam se. Brzo. Dobro. Što? Pa imam pola srca. Ja sam to ostavio da vidim nešto. Da nađem. Mihajlo, imam pola srca. Iscrko? Četiri srca.
Znači imaš 4? Da. Evo, brzo ću samo da nađem nešto. Ja sam ti kod vodi. E, samo nešto da nađem ja, da... Da vidim. Evo ga, evo ga. Pa taj. Nije, nije, nije Bedro. Evo, veruj mi pa jo. Dobro. Evo pa jo. Surprise! Selo, nešto sam selo i teleportovati tu. Pa nije ona kuće. Pa ima i kuće sa drugim častojima, znaš. Ma ne možete. Ima još jedna kućica gore da istražim. Idem ja tu. Znači... Ne. Aha. Ti si bol tu popi? Pa da. A imaš i ti blokove da ti nisam dao. To je to mi je dubije svinje. Piti danas kada si mi to atati. Živi piti i... Čekam malo pajlota. Pazi, palim svinje. Evo ti, ubio sam iza tebe, uzmi ono meš. Pa evo ga dole. Ne davit ćeš me, jeli? Hoćeš peče, hoćeš peče jedno meso? Da. Puću sad, sad puć bežimo sad. Ćao. A neću vidiš šta radi više, samo sad to, stani. Joj! Dođi prase, dođi. Dođi. Ne, ovo. Ovo prasec. Evo ih jedno kod mene. Evo ga, prš. Sada bi trebalo... Evo ga! Peče na mesto! Evo ti. A? Glej, pa jo, ovako se brzo peče. Ako niste znali, ovako se brzo peče hrana. Uzmeš Winter Steel, zapališ životinju, zapališ je, i ona umire, i kad umre, znači zapali, umre se, zapali se, umre i dobije meso. Pa uzmi ne, uzmi neku. Ili da ti ja napravim brzo. Ili ti ja napravim. Pa te vi uvidela. Ljudi gledaj te vi uvidela. Nešto. Gdje spava? Sedi. On njemu spava ovako. Ispred vrata, ali ovdje... Poč. Lagano si ga mogu isterati. Poč. Nemoj da psuješ. Ovdje lazi i ti da spavaš. I tebi, i ti bo. Ubi ga. Znači... Evo ga. E, spava. Ovo je ima nog ljetada. Od ovog ljetada sam spavao. Te unutiš jutro. Jo, dobro jutro, Pavle! Evi daj. Joj, pa evo tebe! Evo mene i tebe! Pa jo! Sada te ubijem. Pa ne možeš. A mogu da ti da. Oni vidimo se. Vidimo se neki drugi dan. Vidimo se. Ima tu neko, ima tu neko. Pa da, si izbaca se ovdje. A mi stavljamo što tako ovdje, da? Ajde. Nešto gore ima, znam, gledao sam nekad u... Marš, dobro. Ne? Ne tamo. U IKEA. IKEA mi ja, ljudi. A ljudi bi IKEA, bo. Mhm. Da si rao. Hvala, bih sam... E, mene zvonim zvono. Sad idem, ali isključam to.
A dobro. Dobro jutro, narode! Hristos se rodi! Hvala. Gledaj, no šta ćeš pobiti, gledaj hladu. Ali neće to ubijem. Šta je? Šta je ovo? Voliš Miša. Pa, jesi ti smirila kad si mene palio? Kad si mene? U kreativu. Vidi, jel vam mene pimpio? Evo, sad ću opustiti replay iz prošlog videa šta se desilo. Znači, sad ću pustiti replay od prošlog videa šta se dogodilo. Neka je romanem. Igrici! I evo ljudi, vidjeli ste šta se desilo u prošlom videu, a on se kao, on je kao bio miran. A, jok, jok, jok. A što je ovo radi, što pa nije? Pa da napravim bazen za tebe. Ja ću tebe imati kajgane. Ja ću tebe napraviti gleveno meso. A nema toga, možda si. Daj mi konja, daj mi sebe, daj mi nešto. Imam fanu. To je vodni fanu, možda mi kada šra. Ćao! Tako da ništa ljudi, to je to. Što se tiče ovoga, ako si da ovo zabacite like, share, subscribe. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!